Počeli smo i zanabavljamo pribor, da, dete kreće u drugi razred, čekamo naravno od učiteljice osnovne spiskove šta će to još biti potrebno da se kupi. Ranac, knjige, sveske, blokove, razne stvari, mislim, sve što je potrebno za prvi razred osnovne škole. A potrebno je mnogo toga. Iznos koji će roditelji morati da izdvoje zavisi od razreda koji školarac pohađa. Komplet za niže razrede bi se kretao između 7 i 8 hiljada u zavisnosti od toga koji je izdavač, jer nemaju svi izdavači iste cene udžbenika. Za više razrede komplet može da dostigne i 14 hiljada. Zbog visokih izdataka 1. septembar roditeljima osim glavobolje izmami i veliku rupu u budžetu. Prema proračunima mnogih, za opremanje samo jednog đaka potrebno je izdvojiti i jedan minimalac. Septembar je uvek krizan period za roditelje. Međutim, ono što ja želim da im poručim, to je da pokušaju onoliko koliko je u njihovoj moći da smanje očekivanja sami od sebe. Mi danas kupujemo jako često deci nove udžbenike, iako za to nema potrebe. Kupujte slobodno deci polovne udžbenike. Neće deca zbog novih udžbenika biti bolji đaci. Ako se odlučite za polovne udžbenike, ušteda bi mogla da bude i do 40%, što je moguće samo ukoliko gradivo i sadržaj nisu menjani.